29.10.2023. godine. Pa da pokušamo nešto. Tista 66 kg. Evo da vas javim. Odradili smo 366. Moram da vene mi ne popucaju. Ništa ljudi, samo pogledajte šta da vam kažem. Išli smo na 380. Nešto je kao krenulo, nije ništa. Dobro je, ali nema veze. Idemo dalje što se kaže, znači moramo peglati. Ljudi, znači šta da vam kažem. I sad ću vam ispričati jedan događaj, samo na kratko. Kad sam bio klinac, znači ja sam imao tu negdje oko 11 godina. Znači mlatačili su me svi u školi, naš normalna stvar, znači klinačka posla, zvezdanje i to. I odim na košarku, šta će tamo kjepica naša, mada sam mogu sam da bacim tricu i tako naše, ali to nije ništa bilo i upišem ja školu dizanja tegova. Znači, je sve vežbanje tehnike, šta ja znam, trza, izbačaj, nabačaj, skvat, znači, mrtvo dizanje, šum potisak, izbačaj iza vrata i šta ja znam, tako sa odskokom i to. Znači, tu sam naučio te sisteme kako se radi snaga. Znači, snaga koja sam, na primjer, na kraju izbacio 200 kg iz glave. Mada kažem, više sam ga potisnuo, znači, ja sam bio više kako da vam objasnim, neki sistem, kažem, tako sam radio, znači prvo iz potisaka, znači krenem na šum potiske iza vrata. I tako sam izbacio 200 i on sam povredio ovu titiju ovdje. Ništa, radilo se tako, upoznao sam jednog momka Bogdiša, on je bio rvač, učili smo rvanje. Znači on je mene učio u rvanju, znači u Hisu, kod ovoga, evo se sjetim čovjeka sad, kod Vese, znači kod Vese tamo, kad nikom nije bilo, primjer, mi smo tamo malo uđemo, znači radili smo tehniku, šta ja znam, uzimanje prange iz ruke i tako te stvari. Bogdiš je jedno ogromno stvorenje bio, on je umro u 4. godini, znači mašinske škole, bili smo nerazvojni, bio je teži od mene 20 kg, znači tu, ja sam imao oko 120, on imao 140, čak i 150. I onda sam vidio da koristi neke stvari, da se to nećemo
pričati o tome se ne govori. I šta da vam kažem, umro je perforacija neka srca nečega, ne znam, zalisci Plako sam ko malo dete, normalno izgubio sam velikog prijatelja. Dalje onda sam upoznao Viktora Pazinskog, što je Viktor Pazinski, on je došao kao kečer u stvari u Novi Sad su gađali stolicama, šta znam, nebitno, i u gimnasu je trenirao. I tu sam ga upoznao, ali ti imate u knjigama, na primjer. Vidite, moramo da sečemo zato što nema više Aksel, nema više, jel da? Ništa, puno vas volim i pozdravljam. Ivan Strogman Kaciga, sve najbolje.